Ćao drugari. Dan je prelep. Šteta provesti ga u zatvorenom prostoru. Evo, uhvatio sam malo vremena da nastavim sa pričom. Samo pomoć psihički i duševna kroz sport. Pitanje prvo, zašto baš sport? Pa ne mora da bude isključivo sport. Može to da bude neka dobra knjiga ili bilo šta što vas, to jest što vam skreće misli, što usmerava vaše misli ka nečem pozitivnom. Nešto što budi u vama neka lepa osjećanja. Šta god da vas radi na taj neki dobar način, to je prava stvar. Za mene je to sport, jer me je za početak naterao da izađem iz kreveta, pa onda da izađem iz stana, da odem malo dalje, da naterao me da upoznam moći prirode. To kad sam spoznao, tu je bio kraj problemu. Znate koliko sam samo puta ustao iz kreveta, sav odlučan, idem napolje, lep je dan, sad ću da uradim nešto. Nije bitno šta, da prošetam, da vozim bajs, da trčim, šta god. 30 sekundi kasnije treba se obući, treba obuti patike, treba se na neki način pripremiti, sve je to teško. Vratim se nazad u krevet, ustanem, vratim se, vratim se, borim se sa sobom, kažem sam sebi, majmune, pa uradi nešto, probaj. Uvijek možeš ležati u krevetu i gledati filmove, kad god to poželiš. Nije sporno. To je bila borba i to je bila borba skoro na svakodnevnom nivou. Da ja to radim svaki dan, da se borim pre nego što izađem napolje. Ali vremenom to popusti. Borite se jedan dan, pa se sutradan ne borite. Pa borite se opet par dana posle, pa se opet ne borite. Dok dođete do trenutka, do principu, sad ne moram da se borim, sad sam već naučio kako ću sam sa sobom, kako ću sam sebe možda da prevarim ili da nateram ili bilo šta slično. I onda tako jednostavno kroz neki dugi period, ali kažem dugi period, misleći na nekoliko godina. Ta borba ne traje par dana, par mjeseci. Mislim, kod mene nije trajala. Kod mene ta borba trajala dugo, recimo, sve ukupno to kod mene trajalo otprilike nekih 7 godina. Tako da ne mislite da je to išlo tako glatko, super. Ja sam krenuo da se bavim sportom ili radio sam šta god, otišao u prirodu i bilo mi dobro. To traje, baš traje. I traje. Pravio sam mnoge greške u tom procesu ozdravljenja. Baš sam pravio mnogo grešaka. Dobra stvar je što sam blagovremeno shvatio da pravim razne greške. I nekako sam se trudio da ih ispravim. Kao na primjer to, borba sa sobom, ustajanje iz kreveta, naterati se na taj prvi korak, treba da izađem napolje i tako to. Onda pravio sam razne greške u ponašanju prema drugim ljudima. Dao sam sebi za pravo da se ponašam kako ne treba. Jer,
Jer nisam dobro. I ne mogu sad da se bahnem time, mogu da se ponašam kako hoću, jer ja nisam dobro, imam opravdanje. To kad sam shvatio, trebalo mi je mnogo vremena da shvatim to. Kad sam shvatio šta radim, osjećao sam se jako loše i to mi nije pomoglo. Ali dobra stvar je da sam shvatio i mogao sam da radim na tome. Kad sam shvatio da se ponašam kako ne treba prema drugim ljudima, shvatio sam isto tako da se ponašam prema sebi kako ne treba. Ne puštujem sebe, bezobrazan sam prema sebi, isto popuštam si za razne stvari sa opravdanjima. Ne mogu sad to, nije mi dobro. To mi je bilo opravdanje za sve što mi se nije radilo, zašto možda nisam imao strpljenja ili bilo kog razloga. Halo, mi se nije radilo. Meni je opravdanje bilo, nisam dobro. I onda sam mogao da tako, ne radim to ili da budem bezobrazan, da budem ovakav ili onakav. Isto tako, nažalost, prema onima koji me najviše vole u tom trenutku, što su moji roditelji, iskorištavao sam to njihovo razumijevanje. Ne iskorištavao, naravno nisam to radio svjesno, ali ipak shvatio sam da radim nešto što nije dobro. Naravno, puno vremena mi je trebalo, ali kad sam shvatio, počeo sam da radim na tome, da ispravljam te stvari, da kritikujem sam sebe. Ali da kritikujem na taj način, kritikovao sam se i prije toga, pošto sam veliki kritičar, ali još veći samokritičar, to mi nikako nije pomoglo u raznim stvarima. Tako da, u ovom slučaju, dobra stvar je bila što sam kritikovao sam sebe, da bih mogao to naravno da ispravim. I uspio sam, ispravio sam. Nisam se više ponašao tako prema drugima, a mnogo bitnije, nisam se ponašao tako prema sebi, da bi mogao da napredujem i da pomognem sebi. To mi je bilo veoma potrebno. I to mi je jedna od najvećih grešaka koje sam pravio, to jest od najvećih stvari koje me sputavala u mom oporavku, čak i u trenucima kad sam bivao malo bolje. To je nešto što mi nije dozvoljavalo da se stvarno izvučem iz problema, jer sam dozvolim sebi mali pad energije, koncentracije, bilo čega, a opet govorim sebi nisam dobro, čak i u trenucima kad sam bio dobro, kad sam bio mnogo bolje. Čak i u tim trenucima sebi sam dozvoljavao taj luksuz koji nikako nisam smeo da se dozvolim, jer me to vraćalo, mnogo me vraćalo nazad. I nekako sam to prevazišao vremenom. Također, jedna od velikih grešaka je bila baš ta da oporavio sam se. Sad u tom trenutku sam već poprilično dobro. Nisam super, ali znatno bolje nego što sam bio. I onda dozvolim sebi taj luksuz da stanem. U smislu da napravim pauzu, opet da se vratim, ne na staro, ali da kažem, ne da mi se danas da idem napolje da trčim, da vozim bicikl, da hodam, da bilo šta. To je druga velika greška.
kako god malo popustim, ne vraćam se automatski, ali popustim jednom, popustim drugi put, popustim treći put i polako se vraćam na početak. Kad kažem na početak, mislim stvarno na početak, jer vi dođete do neke granice gdje se osjećate ok, funkcionišete dobro i sa drugima i sa sobom, ali ipak odlučite da napravite tu pauzu. I to sam radio isto mnogo puta. Nisam shvatao ja to tada. I svaki put sam se vraćao na početak, a taj početak je tako dubok i tako je teško svaki put kretati iz početka. I onda pomislite, pošto vi ne vidite vi napredak na taj način. Napredak postoji, vidite vi da ste malo živnuli, ali i dalje vam je u glavi nisam ja dobro. Ok, bolje mi je malo, ali nisam ja dobro. I onda kad se vratite više puta na taj početak, pomislite, odavde ne mogu da se izvučem, ovo je, nema kraja. Ja se trudim, ja radim ovo, ja radim ono, ali nikako da stvarno budem dobro. Zbog toga, to sam shvatio isto, posle mnogo vremena. I onda sam odlučio da ne pravim pauze, jer trenutak kad napravim pauzu, vraćam se na početak. Halo. Kako sam odlučio da ne pravim pauze, da imam malo više poštovanja prema drugima i prema sebi, to jest da malo obratim pažnju ipak na svoje ponašanje, tako je krenulo naravno da bude bolje. Jer gurao sam, dok nisam izgurao. I kao što sam rekao, spomenuo sam moći prirode. To je nešto fantastično. Bez toga isto ne bih mogao tako da napredujem. I verovatno bi i dalje bio u istom problemu, možda malo slabije, ali priroda, moći prirode su fantastične. Šta sam sve lečio u prirodi, to je neverovatno. Kakvu to moć ima. Ali vi to ne možete da osjetite. Vi to kad osjetite jednom, ne želite da prestane. I onda sam često počeo da odlazim u prirodu. Tad sam nekako, to je već taj deo, u tom delu sam ja već bio poprilično dobro. I onda sam krenuo da se bavim penjanjem, sportskim penjanjem, napolju, unutra. Krenuo sam da treniram i onda sam svaki vikend išao u prirodu da penjem. Nije mi to sad baš bilo toliko jednostavno jer sam živeo u Beogradu i ta penjališta napolju nisu mi baš toliko blizu bila. Ali skoro svaki vikend sam ja išao negdje i naravno tu je bio i napredak u penjanju. Bilo kakav napredak, bilo čemu vam pomaže psihički, osjećate se bolje. Pomaže vam da imate više samopouzdanja. Da imate želju da radite još više takve stvari. I to je već bilo, kao što sam rekao, kad sam spoznao moći prirode. Tu je problem skoro bio kraj. I to je trajalo malo i onda stvarno problem jednostavno nestao. Nije nestao. Tu je problem još uvek, ali do njega ne može da se dođe tako lako. Penjanje mi isto tako spojilo sa ženom. Upoznao sam razne nove drugare. Pomoglo mi je da funkcionišem drugačije. I počeo sam da radim i druge stvari u prirodi. Preko penjanja sam upoznao i čari
slackline-a, onda naravno budućnosti highline-a, opet su krenule te malo ekstremnije stvari koje mene rade, koje čine da se ja osjećam mnogo bolje i eto sad uživam u svemu tome, kao što rekao, i dalje stoji negdje duboko potisnut, ali samo sad znam šta radim i mnogo mi je teže da iskopam to i nemam želju da iskopam. Ne nedostaje mi. Isto problem je bio u početku, ne u početku, nego u tom nekom periodu ozdravljenja, što sam se saživeo sa tim mojim problemom. To je također bila jedna veoma velika greška. To je moj problem. I taj problem i ja smo najbolji drugari. Ja ne želim nekako da se odvojim od njega. On mi je u nekom trenutku bio drag. To možda zvuči malo bolesno. Malo, ne znam kako da se izrazim. Nije dobro, u svakom slučaju i jeste to malo nenormalno. Ali, to je tako. Kažem vam, nekako to je bio moj problem i u trenucima raznim, kad sam bivao bolje, nekako gledam, pa nedostaje mi taj moj problem. Alo, i onda se vraćam u problem sam, nekako polusvesno, što je totalno nenormalno, ne znam na koji način bih mogao ja da opišem to što sam radio i zbog čega sam radio, jednostavno nije ni meni to baš najjasnije. Evo, kažem, pokušavam to da objasnim na taj način, neki intiman odnos sa problemom, gdje ste vi i vaš problem najbliži na ovom svetu i razumete vi njega, razume on vas. Jako nezdrav odnos, jako nezdrav odnos, to jest nezdrav odnos samog sebe sa samim sobom. To sam nekako u nekom trenutku shvatio i počeo da radim i na tome. Poenta je, osim toga što morate da shvatite te neke stvari, da u stvari shvatite šta vi to sebi činite i koliko loših stvari radite sami sebi. Kad shvatite to, poenta je da krenete da radite na tome. To je jako teško. Uđete u neki taj komfor svog problema. Vi se tu osjećate komforno sada. Naučili ste da živite sami sa sobom. Ne treba vam više niko, to je problem kad naučite da živite sami sa sobom. Ne treba vam više niko. Ne želite nikom da pružite šansu. Nemate više vi ni toliko tolerancije za druge ljude, jer to je vaš izbor. Ne želite da imate toliko tolerancije za druge ljude. Sve je naravno vaš izbor. I onda kad to shvatite, ako shvatite da to u stvari nije dobra stvar, jer možete vi to da shvatite, ali da ne mislite da je to nešto loše. Zavisi s kog ugla gledate. Iz nekog ugla to ne mora da bude loša stvar, ali to vam znatno otežava oporavak. I sad kao morate vi nešto da radite po tom pitanju. Pa ne želim. Teško mi je. Zašto bih? Nije mi dobro, nek imaju oni razumevanja za mene. Neka, ipak ću ja onda da ostanem sam. Radit ću sam, bit ću sam kod kuće. Trčat ću sam. Tako da nije to kao rešenje, evo sad ja radim sport i evo oporavljam se. Ne, to je samo početak oporavka, ali definitivno su vam potrebni drugi ljudi. Kao što sam rekao, da bi mogli da razmenjujete tu energiju. Priroda, fantastično, bez toga također ne može, ali drugi ljudi su vam potrebni. I zbog razmene energije isto tako. Ako vam neko pruža pomoć,
na bilo koji način, nemojte da odbijete to. Moje mišljenje da to trebate da prihvatite. Jeste, nekad vam to ne odgovara i kad vam neko pruža pomoć, ne znači da vam kaže želim da ti pomognem. Da radi nešto, da shvatite da ljudi čine nešto za vas. Ne moraju oni to da vam daju do znanja da oni čine to, ali niste ni vi ćoravi uvek, ako ne želite da budete. Tako da je to meni takođe bilo jedan od delova rešenja problema. Da ponovo počnem da uživam u društvu drugih ljudi, a ne samo u svom društvu, jer to sam kroz sad taj neki dugi niz godina naučio, ali sam zaboravio kako da funkcionišem sa drugim ljudima. A to sam znao jako dobro pre toga. I onda sam opet morao da učim, ne da učim, nego da prilagođavam sebe, da nekako da sebi pokazujem kako je to dobro i kako mi je to potrebno. Jer znate, odete na tako neko prelepo mesto, odradite neku veliku kilometražu biciklom sami, to je super, osjećate se dobro, ali nemate to s kim da podelite. Tako da taj osjećaj nije toliko intenzivan koliko je intenzivan kad ga podelite s nekim. Još pogotovo ako radite to s nekim, sad idete sa nekim da vozite bicikl, neku dugu turu, ili, kažem, kad sam krenuo da penjem, sa drugarima idem da penjem i uživam, družite se, zezate se, smejete se, ili idete u hiking, u šetnju. To je inače jedna od prvih stvari koje sam počeo da radim s ljudima, koji su isto bili tako u nekom sličnom raspoloženju kao i ja. Možda ne baš tako, ali nismo mi o tome sad puno pričali, o tim nekim našim psihičkim problemima, možda pomalo, ali smo se nekako prećutno razumeli. I tako je krenulo dalje, ali isto to sam ja krenuo tako, onda napravio sam pauzu i onda sam odlučio da opet radim nešto sam. I to je tako išlo u krug, dok, kažem, nisam shvatio neke stvari i počeo intenzivno da radim na njima. Ali kad kažem intenzivno radio na njima, nisam ja sve te stvari shvatio odjednom i kao dobro, ispravljam sad ovo, ispravljam sad ono, nego mi je trebalo puno vremena. Dobro, tu grešim, pa ajde, radim nekako na tome usput, uvidim još neke stvari pa radim na njima. Bilo je to baš puno posla, ali, kažem mi, u svom tom poslu, mnogo rada na sebi, bilo je dosta i uživanja, kad vi naravno dođete do tog stadijuma da u stvari možete da uživate. Ne znam da li sam još nešto hteo da kažem, sve ovo pričam iz srca, iz glave, nemam nikakav koncept, otvaram se, kažem sve šta me je mučilo, šta mi je bilo problem, na koji način sam ja rešio taj problem. Opet, sve to kod mene, vezano za sport, jer ponovit ću mi još jednom, za početak nateralo me da izađem iz kreveta, potom da izađem iz stana i tako dalje. Što je možda uz neke druge stvari koje vas rade malo teže, a jako mi je potrebno da se pomerite, da ne budete u mestu. Eto, današnja inspiracija mi je bila takva. Nadam se da vas nisam sad već malo i udavio. Ponovio sam neke stvari više puta, ali možda to i nije loše. Možda prvi put niste čuli. Ako imate neko pitanje, ako mislite da bih možda mogao da vam pomognem nekim savetom, slobodno pišite ili u komentar, ili ako ne želite da se komentar vidi, na
mom YouTube kanalu imate link za Instagram kanal i možete da mi pošaljete privatnu poruku. Ja ću pokušati da vas savjetujem to jest da vam kažem kako je nešto meni pomoglo, pa možda pomogne i vama, jer nismo svi mi isti. I nemamo svi tako čvrst karakter, neki imaju jači, neki imaju slabiji, nekim ljudima pomažu neke druge stvari, ali evo, kao što rekao, pričam na osnovu svog iskustva, meni je to pomoglo. Ja sam se tako izvukao i stvarno sam se izvukao. I nisam sad trenutno u periodu da mi je malo bolje, ne, sad sam već nekoliko godina super. Tako da, imajte lep dan, uživajte, pozdravljam vas, ćao. Ipak moram da vam spomenem da u toku treninga i posle treninga se odvijaju razni fiziološki procesi u vašem tijelu koji su veoma pozitivni. Neću da vam objašnjam to, ali imate isto verovatno pun internet toga. Pogledajte, izguglajte, nekoga će možda i to da pokrene. Pogledajte, možda vam i to pomogne. Razni fiziološki procesi se odvijaju u toku treninga, ali ono što je za vas bitno i posle treninga. Eto, samo to sam hteo još da vam kažem. Uživajte, ćao.